Vi ste aktivni na Twitteru. Nije lako biti aktivan na Twitteru pod punim imenom i prezimenom. Ima mnogo onih hrabriša pod pseudonimima koji pišu sve i svašta. Napadaju vas. Da li tako izgleda ta pristojna Srbija i da li je to borba protiv nasilja da ženskoj osobi na društvenim mrežama javno kažete možete da me uvatite. Zamislite kako bi izgledalo da, na primer, Dragan Vučićević, urednik Informera, nekoj ženi iz politike ili iz bilo koje druge profesije javno kaže možeš da me uvatiš. Sergej Trifunović, ne smijem me tužiti za to kad ga zovem narkoman. Dobro. Jer zna da postoje dokazi da jeste narkoman. On jeste strašan narkoman. I on to manje više i ne krije. Ali je mnogo ozbiljniji narkoman nego što on pokušava da prikaže. Kako vi to komentarišete? Pa komentarišem... Ali bez uvreda, gospodina Ćulibrka, on nije tu, molim vas. Pa šta ću mi još to, on nije tu? Sam ja kriv što je on mali uplašeni miš. Mali sedi uplašeni miš, kome čak ni brada ne omogućava da sakrije karakter pizde. Dakle, to je jedna pizda ljudska, da završim, molim vas, pitali ste me, to je jedna ljudska pizda. Ne možete tako da pričate u programu. Mogu i da citiram Gorana Markovića, scenaristu Variole Vere. Mogu. Dobro, tamo je bila... To je nešto drugo, to je film. Tamo se dozvoljava psovka. Pa on nije pio, ovo nije, izvinjavam se, pizda nije psovka. Pizda je karakterna osobina. Zbog čega je taj vaš postupak? Zbog čega je vaš taj postupak? Gospoda kamermani me razumeju, smeju se, razumeju šta je. Pustite kamermani, ime lako, oni se ne slikaju. Mića Ćulibrk je pizda. Nemojte, molim vas, to u jutarnjem programu, to stvarno nije korektno, nemojte, molim vas. A zašto? Što mi se vi, ljudi u Srbiji ne znaju? Zašto je baš taj postupak? Zašto je baš taj postupak novina dočeka na nož? A nije dočeka na nož nigde, osim kod Olje Bečković i kod pizde Miće Ćulibrk. Molim vas, nemojte u jutarnjem programu tako da se izražavate. A šta ću vam ja, možete da me prekinete, šta? To je već vaše pravo, vi ste domaćica ovog programa. Dakle, morate mi dati da sad ja objasnim. Šta zna Borko o tome? Samo bez psovki. Borko nije, pa to nije psovka. Pizda je karakterna osobina, ali evo neću, zato što ste me lepo, neću, pošto ste me lepo zamolili i tako ste šarmantni i lepi, neću više da koristim tu reč i neću da govorim da je Mića Ćulibrk pizda, iako on jeste ljudska i karakterna pizda. I ovdje smo završili se s tim. Dakle, dogovorili smo se da je Mića Ćulibrk pizda. Da li tako izgleda ta pristojna Srbija i da li je to borba protiv nasilja da ženskoj osobi na društvenim mrežama javno kažete možete da me uvatite. Zamislite kako bi izgledalo da, na primer, Dragan Vučićević, urednik Informera, nekoj ženi iz politike ili iz bilo koje druge profesije javno kaže možeš da me uvatiš.